Sinoć je u pozorištu na Terazijama uživala publika, ali uživala na jedan specifičan način. Naime, sinoć je završena jedna era koja je trajala punih 18 godina, koja je definitivno obeležila srpsku pozorišnu scenu, donevši duh Brodveja u Beograd. Musical Chicago izveden je, pa kako se kaže, poslednji put, ali evo sad ćemo pričati o tome, ne, ružno mi to zvuči poslednji put, ali svakako poslednji put u ovoj postavci. Ansambl sa više od 30 članova na sceni, sa više od 300 izvođenja, imidž najtraženije, najgledanije predstave na repertuaru. To su eto neke od odlika po kojima ćemo pamtiti Chicago. E sad, je li veća sreća zbog činjenice da su stojećim ovacijama ispraćeni ili je veći žal što se ovakav musical više ne igra? To ću danas pitati. Moja gošća je balerina, ali ona je stalna članica ansambla ove, ali ja bih rekla i svih drugih kultnih predstava pozorišta na Terazijama. Katarina Gromilić, dobro mi došla i hvala. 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 Katarina, hajde sad najpre da razjasnimo mi ovo. Zato što prateći pozorišnu scenu, prateći Instagram naloge tvojih kolega, vidimo tu opraštanja od Chicago. Chicago zaista jeste nešto što je dika i ponos Beograda, a i pozorišta na Terazijama. Pa li moguće da ova predstava odlazi zauvek? Ne, ova predstava je samo na privremenoj pauzi, to moram da kažem, da ne bi došlo do nekih zabuna, jer mnogi misle sad kao gotovo, nema više te predstave, otišli smo u penziju i tako dalje. To nije istina, predstava je samo na privremenoj pauzi zbog istočnoevropske turneje brodvejske produkcije, iste predstave. Tako da možda nekih godinu, dve ćemo biti na pauzi. Nakon toga, da li sad u istom sastavu ili u nekom novom sastavu, to ćemo vidjeti. Ali vratit će se musical kao takav. Znači, to tako ide. U suštini, sa Broadwaya kažu idemo mi na turneju i ukinu postavke u regionu. Tako je svuda u svetu, da. Bože, pa to je malo sebično. Pa, tako je. Dobro. Zato pitam te ovo i volim da razjasnimo, zato što mnogo se toga čulo i o tome kako su licence skupe i kako pozorište ne može da plati te licence. Dakle, prava istina je ovo što nam kažeš. To nije tačno, moram da kažem. Da, to apsolutno nije tačno. Pozorište nema nikakav problem sa plaćanjem licenci i sa financijama. Licence su se obnavljale tokom svih ovih 18 godina što se tiče predstave Chicago i drugih predstava koje su licencirane. Tako da mi taj problem nemamo i imamo naravno i podršku Skupštine grada. Što se toga tiče, sve u redu. Znači, Chicago ide na pauzu. Jeste. Dobro. E sad, šta me zanima? Gledam ovde, uglavnom je postavka bila u alternaciji, je li tako? Postojale su po dve ekipe. Međutim, da li ja grešim kada ja ovde vidim da jedina ti nisi bila u alternaciji, da si ti manje više jedina koja je 18 godina igrala u gotovo svakoj predstavi? Nije tako, nisam ja jedina. Ima nas dosta koji smo svih 18 godina igrali. Ja sam takođe igrala u alternaciji sa glumicom Vesnom Paštrović. Ali sam igrala skoro svaku predstavu i da kažem samo ove koje nisam igrala dok sam bila na trudničkom. Tri puta. Te tri male pauze, a iza toga si bila ovde sve vreme. I kako ti razmišljaš onda o sebi u tom kontekstu? Znači, igrala si tu predstavu toliko puta, živela si je, jel tako? Da. Ovo je vrhunac. Znači, predstava koja se igra po inostranoj licenci, teško da može bolje, teško da može glamuroznije. Jel bi volela da si ponovo u njoj kada se vrati? Moram prvo da kažem da je meni stvarno ogromna čast što sam bila deo te postave i deo te ekipe. Prvo da kažem da je bilo toliko stresno ući uopšte u tu predstavu, jer je sama audicija bila ogromna. Preko 100 glumaca, pevača, igrača je učestvovalo na toj audiciji i od nas se zahtevalo da radimo nešto što do tada nismo radili, jer smo do te audicije nekako bili odvojeni po ansamblima. Znači, balerine plešu, glumci glume, pevači pevaju, dok je za Chicago bilo potrebno da ti sve te tri veštine imaš, da vladaš svim tim. Da se sve to spoji nekako, jel da? Mi smo morali na toj audiciji da pevamo i da glumimo. Imali smo monolog, imali smo song, da pokažemo sve te neke svoje talente i po prvi put smo u ovoj predstavi, svi mi koji smo prošli tu audiciju, to zaista i radili. Znači, nije bilo odvojeno da li si ti igrač, pevač, glumac, prosto svi smo radili sve. Tako da, pre svega moram kažem da mi je jako sam srećna što sam bila deo ove predstave. Ova predstava meni znači mnogo zato što moram da kažem da sam se tokom procesa, proces sam te predstave
mi je doneo mnoge promene u privatnom životu, tada sam se zaljubila u svog budućeg muža. To se znači desilo te 2006. godine. Tako je, možda malo kasnije, ali to je to otprilike, tako da me i to vezuje za predstavu u Chicago, sam taj proces. Drugo, svi ti ljudi koji su učestvovali u toj predstavi, to funkcioniše kao jedna familija. Mi smo zaista jedna mala porodica svih ovih 18 godina. I jedna mala i dugotrajna porodica. Evo kažem, ne samo kada govorim o tvojoj porodici. Dakle, ti si ovde 18 godina kasnije, sa još troje dece kasnije, je li tako? I bile su one sinoć u publici. Jesu došle, sve tri? I šta kažu? Pa bile su oduševljene. Nisu prvi put gledale, ali su došle da nas podrže i bile su jako ponosne i srećne i ovacije smo dobili od svoje dece i od publike generalno, tako da je bilo baš emotivno. Da, ali hajde da pomenemo mi Kokana Mladenovića kad se već vratimo na tu 2006. godinu. Kažu da je ovo prvi mjuzikl koji se ikada našao u zvaničnom programu Sterinog pozorja. Ušli smo u istoriju. Da, kaže, istorijski događaj na Steri, srušio je tradiciju ovog festivala. Je li ti misliš negde da je Chicago trajno nas promenio u smislu da nam je postavio neki novi standard? Apsolutno. I da sada mi više ne možemo da se vratimo na neku nižu produkciju, niži kvalitet. On je promenio potpuno repertoarski naše pozorište. Potpuno. Pre toga i posle toga više ništa nije bilo isto. Da. Bili su juče i glavni glumci. Dakle, bila je tu Jelena Jovičić na sceni, ali čujem da je Sloboda Mićanović bila u publici. Došla da nas podrži. Tako je. Ivan Bosiljčić je isto bio tu. I koliko je to negde bilo lepo da u ovom momentu... Veliki je ovo trenutak za pozorište na Terazijama. Mi smo već pričali ovde, Jelena je baš bila ovde, praktično počelo se sa obeležavanjem 75 godina ovog teatra, što stvarno je krupna stvar i nekako mislim da treba da se podsjećamo toga koliko dugo i uspešno ta kuća traje. E sad, kakve su emocije bile, sinoć? Ajde, pokušaj da nam to objasniš, iako emocije teško prepričati. Ja moram da kažem da sam ja imala i suze neke, i ne samo ja, nego kad je bio poklon, kad se završio taj bis poklon, ja gledam oko sebe, svi plaču. To je stvarno bilo jako emotivno. Prosto mi smo svi rasli uz ovu predstavu. Svi smo bili klinci. Ja sam imala tada 23 godine. Znači, jako sam bila mlada, ne samo ja, nego svi. Znači, 18 godine jeste stvarno jedan dugačak period. Tako da, taj moment kada se klanjaš i u fazonu si, ovo je možda poslednji stvarno put za neke od nas, bilo je emotivno. A što se Kokana tiče, mislim, on je stvarno, evo mu u svoje ime ću da kažem, moj omiljeni reditelj, pogotovo za mjuzikle. Čovek je prosto kralj za mjuzikle. On jednostavno ume da napravi tu neku magiju, čaroliju. I svaki put kada dođe u pozorište, to je nama kao neki praznik. To je druženje obavezno posle, razgovor, zagrlja i divno bude stvar. Kako bi rekli, je li kraj jedne ere ili ti pauza na jednu eru? Pa ja ću to da kažem pauza. Da, a onda nastavak možda i sa nekim mladim i drugim likovima koji će morati da zasluže da ih volimo onoliko koliko smo volili vas tokom 18 godina. Mnogo ti hvala što si bila naša gošća. Hvala tebi puno. Hvala najviše. Katarina Gromilić je bila naša gošća. E sad, verovatno znate da počinje Arsenal Fest, a sve oči su uprte u večerašnji nastup hollywoodskog superstara Keanu Reevesa i njegovog benda Dog Star. Kako su ga Kragujevčani dočekali? Šta je zvezda Matrixa zahtevala od organizatora? Idemo sada do naše Maje Vukomirović koja je u Kragujevcu i kaže nam, Majo, kakva je atmosfera pred početak festivala i ono što je najvažnije, da se ne lažemo. Gde je Keanu Reeves? Šta radi? Šta je radio? Šta ste uspeli da saznate? To je pitanje koje postavljamo svi danas ovde u Kragujevcu. Ono što smo saznali od organizatora jeste da je trenutno u hotelu, odmara pred nastup, izvesno svi oni koji dođu večeras na Arsenal Fest imaće prilike i da ga vide i da ga čuju. Kažu da oni srećnici ovde u Kragujevcu su imali prilike i da ga vide u nekoj neformalnoj šetnji i da popričaju sa njim i njihove impresije su više nego pozitivne. A isto tako organizatori kažu da je u zahtevima bio potpuno skroman, tako da ona deviza da su najveće zvezde i najskromnije i ovoga puta je potvrđena. Osim njega, još više od 50 izvođača će proći kroz tri scene ovde u Kragujevcu tokom ova tri dana. Da ja ne dužim mnogo, imamo gošću, sa nama je Maja Cvetković i ona će nam reći više
šta je to što nas očekuje danas, sutra i prekosutra u Kragujevcu. Pozdrav svim gledalcima pre svega. Evo, kiša polako istaje, tako da upravo su se otvorile kapije, publika polako ulazi. Program na Gardenu će kasniti nekih par minuta samo zbog vremena, ali u principu sve ide kako treba. Tako da kiša će stati, bit će super večer, pretpostavljam. Ljudi koji će doći da gledaju Keanu Reevesa i band Dog Stars će uživati. Evo, u Zagrebu imao nedavno koncert, bilo je sjajno, takođe je bila kiša, znači malo je doneo on i u Kragujevac, ali pored njih možete da gledate Party Breakers, zvanično će otvoriti festival na velikoj bini Asia Dub Foundation Band, koji je više puta bio u Srbiji, ali stvarno to ne treba propustiti. Tako da zatvorit će glavnu binu večeras Brkovi i svih ovih dana imaćete prilike da vidite 50 izvođača na tri bine, da kažem, mnogo lepše vreme za sutra i prekosutra, tako da nadam se da će biti stvarno festival kao, mogu slobodno kažem, nikada do sada, jer subota je rasprodata, kompleti su rasprodati, ostalo je samo pojedinačnih karata, nekolicina za večeras i za sutra, tako da, eto, požurite. Zvezda, subotnji večer i zašto inače i rasprodat koncert je Zdravko Čolić. Jeste, da, Zdravko Čolić svira sa simfonijskim orkestrom, tako da on je očigledno privukao što se tiče prodaje karata najbržu tu kupovinu, tako da mislim da će biti sjajno. Pored njega nastupaće i zvezde poput Lil Pampa, drugog dana festivala. Što se Lil Pampa tiče, to bih voljela da podelim sa vama. U Rajderu je tražio dres lokalnog tima i uradili smo mu i radnički nosiće, da li na koncertu ili da ima u svojoj kolekciji, ne znam. Ali eto, pored njih tu će biti Novel Vag i brojni izvođači. Hvala puno, Majo. Naravno, pozivamo vas da dođete u Kragujevac na Arsenal Fest. A da se vratimo sad na početak priče o Keanu Reevesu. Mi smo pitali danas Kragujevčane da li znaju da je u Kragujevcu i šta misle o tome. I evo, predlažem da čujemo. Znate da je večeras na Arsenalu Keanu Reeves? Znamo. Znamo. I jel idete? Idemo obavezno. Šta, kakav je vaš stav po tome što on dolazi? Pa mi smo jako radosni zato što prvo veliki glumac, sad sa svojim bendom Dog Star. Mislim, čuti glumca kako svira bas gitaru, velika stvar. To volimo da vidimo, šta da kažemo. Čekali smo ga svakako da dođe. Jel znate da je Keanu Reeves u Kragujevcu? Da, znam. Hoćete li ići večeras? Pa ne mogu, radim treću. Znamo, mislim, zbog toga i idemo na Arsenal. Išli bismo svakako, ali idemo njega da vidimo posebno. Da, baš smo iznenađeni što je odlučio da dođe ne u Beograd, nego u Kragujevac. Pa nismo znali. Znamo da će gostovati, ali ne znamo da li je baš večeras. Super. Evo, Majo, večeras, pa ako možda je ostala neka karta, ima još šanse da se uđe. Hvala ti puno, Arsenal Fest, zaista ove godine punom snagom. Sigurno sam da svi željno očekuju i Zdravka Čolića. Hvala, Majo, bit će prilika da se čujemo ovih dana. A mi ovim završavamo. Družimo se naravno ponovo i sutra, tačno od 17:30. Naš Marko Novičić će biti na ovom mestu. Mi se vidimo još jednom u ponedeljak, a onda od septembra. Prijatno.